Miljana Kulić, navodno je napustila reality program Zadruga i otišla na kontrolu u Niš. Iako se nada da će videti majku Mariju Kulić, to se izgleda neće dogoditi, pišu domaći mediji. Miljana je došla u Niš u bolnicu na kontrolu, u 18 sati kreće nazad, ne znam, da li će videti Mariju, ona to ne želi, počinje izvor za Republiku koji dodaje da Marija navodno ne želi da čuje za ćerku, ne zanima je više, ljuta je i neće da je vidi. Rekla je da je u kuću neće primiti, da sad ide u Derventu. Očajna je. Svi smo znali da će se pomiriti sa Zolom, osim Marije, ona samo ponavlja da joj je verovala, jer joj je Miljana obećala da se neće pomiriti i da im neće ponovo isto uraditi. Miljana patološki voli Zolu, tu pomoći nema. Ne znam da li će joj Marija ovo oprostiti, sad ne želi da čuje za nju, samo je Tijana zanima, kaže izvor, i dodaje, Tijana je dobro, oporavlja se, u gipsu je, ali kako je mogla, odlično je prošla. Marija se brine za nju i ništa je drugo ne interesuje.